ne kažu džabe u svetu da su 40. nove 20. Svaka žena koja u tim određenim godinama krene da uči nešto novo, već za to i treba dati medalju. Vesna je žena koja bi bez problema mogla da vam napravi komplekse. Ona je magister farmacije, mama dvoje dece i ponosni vlasnik nekoliko zlatnih medalja sa takmičenja u hip-hopu, koju je počela da trenira tek u 37. godini. Svako može da odvoji 3 puta nedeljno ili 2 puta nedeljno po sat vremena samo za sebe. Ja imam 2 polaznice koje imaju posao, muža i po 3 dece. Ja imam 2. Znači, ako mi možemo to da odvojimo, onda svako može. Muž me podržao, znači to moram da kažem, što je vrlo interesantno. Moram da naglasim da je moj muž stranac, nije tipični Balkanac, nije uopšte Balkanac, tako da njegova podrška mi je stvarno glavna i bez njega ništa da ovog ne bih uspela da izvedem. Najdraža medalja joj je sa prošlogodišnje svetske olimpijade u Moskvi. Ja sam došla sa zlatom od učesnika iz 43 zemlje, preko 33.000 igrača, čisto da ljudi steknu neki utisak koliko je to takmičenje. Takmičenje traje 10 dana na 4 lokacije od ujutru do uveče. Pre 2 godine pokrenula i svoju plesnu školu, prilagođenu ženama starijim od 30 godina. Usledila su zanimljiva pitanja. Onda su me zvali ljudi i pitali da li je to nešto za babe. Nažalost, uvreženo je mišljenje kod nas da žena kad pređe 30. godinu da je već baba, da ako rodi decu i udala se da to je ono prilike kao da je umrla, da može da ono navija vikler i hoda u bade mantilu po ceo dan. Nisu svi razumeli i dalje ne razumeju svi. Neka, čak moja najbliža rodbina ima problem sa tim da sam ja u nekim, da kažem, ozbiljnim godinama, a cimatam se na sceni. Ipak Vesna se nada da će njeni uspesi i rezultati podstaći još neku ženu da se pokrene i učini nešto za sebe kako bi se osjećala bolje. Ljudi ne shvataju da kad je žena zadovoljna, onda je cela porodica zadovoljna. Kad ste vi puni snage, kad ste vi puni zadovoljstva, imate dobro mišljenje o sebi, dobro se osjećate u svojoj koži, vam onda ništa nije teško. Uprkos uspesima koje je postigla na svetskim takmičenjima, Vesnu ni jedna institucija nije podržala. Većina klubova iz tog nekog street plesa, svi sami sebi sve finansiraju, počeši od kostima, puta, pa onda kad donosimo zlatne medalje, onda se onako potapšem spravenu i na tome se završi. Već sledećeg meseca Vesnu i njene devojke čeka učešće na prvenstvu Srbije, a one su spremne da ponovo uzmu zlato. Za Mondo TV, Marija Atanasković.